Ove čarobne oči za neke znače samo zaradu. Preprodavci ilegalno hoće da prodaju ovoštene u Berlinu. Policijska akcija. Ovakvim scenama zaštitnik životinja Stefan Klipštajn svedoči gotovo svakog dana. On nalazi sumnjive oglase na internetu i obaveštava policiju. Ilegalna prodaja pasa. To je posao vredan milijarde. Stefan Klipštajn je stručnjak za tržište pasa. Ovog Maltezera otkrio je na internetu i javio policiji. Više od 5 godina ovaj zaštitnik životinja volonterski spasava pse iz ruku krijumčara. Ovo je opet tipičan oglas gde se ilegalno prodaje pas. Ovaj pas sedi na sofi, ima jako upalu očiju. Nijedan ozbiljan uzgajivač pasa ne bi nudio psa u ovakvom stanju. I cena od 500 evra, to je previše jeftino. Kod legalnih uzgajivača košta između 1000 i 1200 evra. Klipštajn uvek ima jednu osobu koja je mamac. Pravi se da hoće da kupi psa. Klipštajn sam to ne može da radi jer ga ilegalni trgovci već znaju. Ovog puta mu je pomogla jedna prijateljica. Vrlo je bitno. Pitaj odakle dolazi životinja. Da li je pas stvarno iz Srbije? Znaš već, to si već radila. Ovde, Četvrt Wedding je bastion ilegalne trgovine psima. Nadam se da nije niko koga već poznajemo. I ja se nadam. Biće sve u redu. Štefanove sumnje su se obistinile. Prodavci su zaista krijumčari pasa sa debelim dosijeom. Uhapšeni su. Najgori je trenutak kad pomislite da bi moglo da eskalira i čekate policiju da vam pomogne. Ima gadnu upalu očiju. Uši su skroz upaljene. Ali danas su ga kupali. Da, to stvarno rade. Skroz miriše na šampon za pse. Uvek to rade da bi psi bolje mirisali i bolje izgledali za kupca. Štene je staro najviše 10 sedmica. Uopšte ne bi smelo da bude u Nemačkoj i da se ovako prodaje. U okviru Evropske unije štenad smeju da se izvoze tek nakon 15 sedmica starosti. Pre toga moraju da dobiju sve obavezne vakcine. Dan kasnije nalazimo se sa Štefanom u jednom berlinskom kafeu. Ne želi da ga snimamo kod kuće. Besni krijumčari su ga više puta napadali. Jednom je teško povređen. Ako pretražuješ male oglase na eBayu, tamo ima preko 16.000 oglasa gde se prodaju kučići. Prema mom iskustvu su 3/4 ponuda ilegalne. Ima i raznih platformi specijalizovanih za pse. A ako se posmatra čitava Evropa? Tu se prodaju milioni pasa godišnje. Zarade su ogromne, jer pse kupuju jeftino, kao u našem slučaju iz istočne Evrope, i onda se prodaju 3 ili 4 puta skuplje. Rekao bih da 8 od 10 oglasa na eBayu postavljaju neozbiljni prodavci. Nemačko udruženje za zaštitu životinja tvrdi da većina pasa koji se ilegalno izvoze iz zemalja istočne Evrope i Balkana završava na nemačkom tržištu. Najčešće dolaze iz Rumunije. Tamo, navodno, pseća mafija ima drugačiju taktiku. Pojedinci ili sumnjive organizacije za zaštitu životinja u Nemačku dovoze i prodaju ulične pse umesto rasne štenadi. Najpre to zvuči blesavo,
kako da zaradite pare na mešancima, ali mogu da pokupe ulične pse. Tamo ima stotine hiljade pasa lutalica ili da ih uzmu iz azila, da ih dobiju kao poklon. U nemačkim azilima moraš da platiš psa, a ovi prodaju pse u Nemačkoj i tako zbog samilosti ljudi zarađuju velike pare. Zaštitnici životinja pretpostavljaju da je ilegalna preprodaja pasa u Evropi teška nekoliko milijardi evra godišnje i time sasvim blizu trgovini drogom. Kod ovih navodnih zaštitnika životinje iz inostranstva stvari stoje ovako. Svako ko im se usprotivi ili raskrinka njihov kriminal, biva progonjen, uhođen, vređen. I zato niko ništa ne preduzima, jer znaš da ako se pobuniš, možeš samo da imaš nevolje. Rumunija. Ovde su psi lutalice veliki problem. Gotovo niko se ne stara o njima. Neki bivaju uspavani, drugi se švercuju u Nemačku, često bolesni i maltretirani. Marius Kirka se bori protiv krijumčara na samom izvoru, podnosi prijave, pokušava da promeni zakone. Već se i tukao sa nekim krijumčarima. Vremenom je taj angažman tražio toliko vremena da je dao otkaz na redovnom poslu i osnovao azil za spasene pse. Teško povređene životinje prvo neguje kod kuće. U kući živi i ovčar Čorbu. Prethodni vlasnik mu je odsekao šape sekirom. Pas je bio toliko gladan da je pojeo kokošku i zato je bio surovo kažnjen. Brutalni vlasnik je na kraju morao da plati samo novčanu kaznu. Kostija su pak krijumčari bacili u kontejner i tamo ga je Marius pronašao. Od tada je Kosti gospodar kuće. Već i slike nesrećnih pasa mogu biti izvor profita. Lažni zaštitnici životinja iz Nemačke rade sa kriminalcima u Rumuniji. Zajedno masovno sakupljaju donacije putem interneta, a najviše putem Facebooka. To je prava mašina za novac. Tobožnji spasioci pasa napišu, recimo, trebaju nam pare za transport. I Nemci, Italijani, Englezi počinju da plaćaju. I tako se skupi par hiljada evra. Natrpaju pse u kombi i odnesu ih u neki azil. Onda opet traže sponzore. Oni što su im već donirali pare, opet daju pare. Onda ide sledeća etapa. Navodno im trebaju pare za vakcine, pasoše i slično. I tako opet zarađuju. Verovatno skupe po 20-25 hiljada evra za 30 ili 40 pasa. Masne zarade. Postojanje takvih šema potvrđuje nam i policija i nezavisne organizacije. Zvanično se mesečno iz Rumunije izveze 5000 uličnih pasa preko mađarske granice. Stvarna brojka bi mogla da bude mnogo viša. Prema pravilima Evropske unije, svaki izvezeni pas mora da ima čip i da bude unesen u Evropsku datoteku, preko koje se može proveriti ko su bivši vlasnici i da li je životinja vakcinisana. Važan oslonac pseće mafije su korumpirani veterinari koji falsifikuju papire. Kad smo se vratili u Berlin, jedna rumunska veterinarka je ipak pristala da priča o tome. Želi ipak da ostane anonimna. Dobila sam mnoge ponude da izdam papire, a da uopšte nisam ni videla pse. Praktično hoće da mi daju samo listu čipova i da ja onda napravim pasoše i sve ostale papire i uzmem pare na ruke. Tako nešto nisam prihvatala. Ni vakcinacija nije obavljena. Oni su preplavili Evropu infekcijama. I Stefan Klipstein zna za tu praksu. Dugo je radio u jednom azilu za pse. Danas radi u jednoj kancelariji, a skoro čitavo slobodno vreme posvećuje pomaganju životinjama. Ta strast je počela još u detinjstvu. Pronašao sam svoj poziv u borbi protiv ovih krijumčara, u naporima da to prestane.
Naravno da je lepo raditi u azilu za životinje, ali tamo stalno pristižu nove životinje. U suštini se ništa ne menja. Ljudi nisu informisani o tome šta se zbiva, a politika nije spremna na prave promene. Sastanak sa Bjørnom Wollertom, stručnjakom za zaštitu životinja iz Hrišćansko-demokratske unije. Veliki je problem što se životinje sve više prodaju pod krinkom zaštite životinja. Što se iz Rumunije masovno uvoze psi? Kažu da spasavaju ulične pse, onda ponude 60-70 životinja odjednom. One stižu kod novih vlasnika koji pojma nemaju o njima. Neki su napravili prave firme i specijalizovani su da masovno dovoze pse iz istočne Evrope u Nemačku. Lepo je od tebe što pomažeš, ali trebalo bi da je to zadatak države. Moja ideja bi bila da svaki okrug ima odeljenje za zaštitu životinja koje se isključivo bavi ovim, umjesto što ponekad sprovodi rutinske kontrole. Kao zaštitnik životinja sam često usamljen. Moram da pokrećem policiju, da istražujem, donosim dokaze. A veterinarski zavod se ovime bavi tako malodušno. Kažu da nisu upućeni, iako je to njihov posao, ili da ne mogu da razrešu kazne, jer ne znaju da li je sve baš tako. Često imam utisak da nemam volje da se ovome energično suprotstavi. Nakon sastanka sa političarem, Štefan nalazi vremena i za svog četvoronošca. Ovo je naravno lepo videti. Srećan pas koji ima lep dom. Ali uvek pomislim na to da milioni pasa žive na ulici, drže se u kavezima, štenad koju polumrtvu prodaju na eBayu, a ako ih ne prodaju, bace ih u đubre. Razbesnim se zbog toga. Frustrira me što je i dalje dozvoljeno prodavanje životinja preko interneta. Ali zabrana takve prodaje u Nemačkoj nije na vidiku, za razliku od Austrije i Švajcarske. Svakog meseca će mutni tipovi zgrtati milione prodajom krijumčarenih, namučenih pasa sa Balkana.